Poštovani gledalci, dobar dan. Vreme je za vašu najnoviju dozu najsvežijih vesti iz domaćeg, ali i svetskog show biznisa. Moje ime je Katarina Nikolić i veliko mi je zadovoljstvo što ću i danas biti vaš domaćin. Počinjemo. Današnju emisiju započinjemo novogodišnjim nastupom Ane Nikolić. Aca Lukas za novu godinu uveseljavao ljude u Beogradu. Jelena Rozga napravila dobru žurku u Beogradu. Pogledajte u narednim minutima kako je bilo. Na početku smo nove radne nedelje, ali u narednim minutima gledamo šta je to obeležilo nedelju za nama. Uživajte! Ekipa premijere vaše omiljene emisije o poznatima ozbiljno je shvatila najluđu noć i dočak nove 2018. godine na trgovima i u klubovima Beograda. Na ulicama grada sinoć je bilo preko 70.000 ljudi koji su ovu godinu dočekali uz grupu Balkanika, Riblju čorbu i pevača Aco Lukasa. Podjednako veselo i vrelo bilo je i u klubovima Srpske prestonice, a mi smo pred sam izlazak na scenu jednog kluba razgovarali sa pop zvezdom Anom Nikolić, koja je iza sebe ostavila i više nego turbulentnu godinu. Ja prvo želim da pozdravim sve gledalce Pink televizije i emisije Premijera i da čestitam novu godinu. A po čemu ću pamtiti 2017. godinu? Pa naravno po rođenju svoje ćerke. Po tome što sam se ostvarila u najvažniji ulozi u svom životu, to je ulozi majke. Imala si ove godine tu, da kažem, medijsku pauzu, jesi se lepo odmorila? Jesam, stvarno sam se naodmarala, godinu dana pauze u svakom smislu. Dobro, medijski nije bilo toliko veliki pauz jer sam radila show, talenat do početka leta zapravo. Posle toga smo snimili pesmu Slučajnost koja je zaista oborila sve rekorde slušanosti, tako da ja sam negdje bila stalno prisutna tu. Ali iskreno želela sam se publike i prosto mog posla i dinamike koju ona nosi i tog života. Ne trebaš mi više tu, baš i cool, baš i cool što sam sama. Nešto sam čitao da ćeš i nju čak povesti na dok. A znaš kako, da sam nastupala, da sam recimo nešto putovala, povela bih je sigurno, ali pošto to Beograd, nisam htjela da izmeštam iz njene rutine i svakodnevnice, ono kako ona ima svoj sistem. Tako da mislim da je najbolje da bude kod kuće sa dadiljom, ali eto, ja se brzo vraćam da je ljubim. Znači ona će biti i kod kuće sa dadiljom za svoju prvu najluđu noć. Da, bit će, imamo i jelku i Simba ima jelku i non stop se slikamo i ona tako gleda one ukrasi i sva je tako znatiželjna i ništa je nije jasno, ali ja se nadam da će sljedeće godine sve to znati, tražiti poklone i sve. Moram priznati da iskreno fanatično gleda TV. Onako se zagleda po 15 minuta, tako leže, samo se zabavlja. Tako da sve je interesuje i eto tako, i ta jelka je sad kao sve te lampice, čudim, ima ogromnu jelku. Tako da ja jedva čekam sledeću godinu kad će svašta da me pita i da traži poklon, ide da mraze. Sve bi s tobom, ali nisu tvoj broj, ne, nisu tvoj broj. I to kad postaneš roditelj, onda shvatiš težinu tih reči zdravlja i tako tih nekih stvari. Nemaš više ni luksus da ne budeš dobro, moraš zbog tog deteta da budeš dobro. Eto, to je jedino što negde ja mogu da poželim svojoj porodici, sebi. U karijeri, mislim, dosta toga sam i ostvarila i tu se osjećam stvarno i ostvareno, nemam nekih preteranih želja, imam zaista u planu, mislim da moja publika zaslužuje jedan veliki spektakl. Tako da, eto, računam s novim albumom tamo negde na jesen da ćemo uraditi jedan veliki koncert u Beogradu. Kako se premijerni novogodišnji razgovor bližio kraju, a Anu Nikolić delilo nekoliko minuta do druženja sa publikom, poznatu pevačicu ostavili smo da se pripremi za nastup koji je sinoć imala pred Beograđanima. Klub u kome je pevala bio je popunjen do posljednjeg mesta, a zanimljivo je da je Ana svoje prvo veče nakon pauze započela pesmom Konkretno, koju ju je radio njen sada već bivši suprug reper Stefan Đurić Rasta. Voliš li me, kad sam mrtav pijan, voliš li me? Nova godina
godina dočekana je veselo na mnogim trgovima širom Srbije, a u glavnom gradu pred nekoliko hiljada ljudi uz desetominutni spektakularni vatromet i koncert jednog od najpoznatijih pevača na Balkanu, Ace Lukasa. Beograđani su zajedno sa Lukasom ušli u novu 2018. godinu, a Aca je nekoliko minuta pre ponoći ispred Narodne skupštine otpevao pesmu Beograd, a nakon toga je poželeo svima srećnu novu godinu i nastavio nastup pesmom Đurđevdan. Praznično raspoloženje i dobra energija vladala je svuda. Premijerna ekipa srela je i odlično raspoloženog gradonačelnika Beograda Sinišu Malog. Osjećam se srećno, ponosno, volim ovaj grad. Pogledajte osmeh na ljudima koji su ovde danas. Preko 40.000, koliko sam čuo, bilo je bar pre pola sata, dolaze još. Ovo je jedna slika lepog Beograda, novog, sa puno pozitivne energije. Vatromet koji je bio sjajan. Nisam preživeo bebesko tvoje, da neko ima ono što je moje. Svaki trenutak s mojom decom je pravi trenutak. I pamtim ga zato što manje vremena provodim s njima nego što bih želao. Ali nadam se da će to da se promeni. U svakom slučaju vama, vašim gledaocima, svim pograđanima, građanima Srbije, puno uspeha, zdravlja, sreće, i da što više vremena provedu sa svojim porodicama. Kada je u pitanju porodični život, Ace Lukasa u godini iza nas nije mu bilo lako. Ali kako kaže stara izreka, što nas ne ubije, to nas ojača. Pa smo sigurni da će popularni pevač u ovoj godini biti bolji, uspešniji i da će nam prirediti još mnogo nezaboravnih koncerata, kakav je bio i ovaj u novogodišnjoj noći u Srpskoj prestonici. Lepoj hrvatskoj pevačici Jeleni Rozgi u 2017. se mnogo pisalo. Od njenih poslovnih uspeha, koncerata do ljubavne veze sa muzičarem Stjepanom Hauserom, koja se u septembru završila krahom. Ali to ipak nije sprečilo popularnu pevačicu da ostane nasmejana i da novu godinu dočeka sa osmehom na licu. U jednom prepunom beogradskom klubu Jelena Rozga sinoć je izašla na binu nešto pre ponoći i pesmom Bižuterija započela novogodišnji nastup. Beograđani su je sa oduševljenjem dočekali, a posle samo nekoliko minuta sve prisutne podigla je na noge i atmosferu dovela do usijanja. Pozitivna energija, energični nastup i seksipilni styling bili su dovoljni da ova atraktivna pevačica priredi još jedan nastup o kojem će se sigurno još dugo i naširoko pričati. Na polovini smo današnjeg druženja, poštovani gledaoci, a do kraja emisije gledat ćete. I za nje je još jedna uspešna godina. Naš današnji gost je pevačica Ivana Kronić. Saša Kovačević napravio pravi novogodišnji spektakl u Zemunu. Poštovani gledalci, na moja sigurno sam i vaše veliko zadovoljstvo. U gosta nam je došla Ivana Kronić. Dobar dan, dobro nam došla. Ćao Kaća, bolje te našla i pozdrav za sve gledalce. Evo da ti pre svega čestitamo praznike koje su za nama. Kako si ih provela? Joj, provela sam ih radno, hvala Bogu. Eto, posle dužeg perioda negde i kako sam i krenula solo karijeru, eto, dugo nisam radila novu godinu. I eto, sada kako sam krenula, došla i ta nova godina koju sam radila na našem Splavu River. I stvarno je bilo ludnica, baš sam onako zadovoljna, napravili smo dobru žurku. Ovo me zanimalo, kako bi izgledala idealna nova godina vas pevača da ne radite? Pa znaš kako, s obzirom na to da do sada ja baš i nešto nisam puno radila te nove godine, ja više sada sam onako baš u tom fazonu da što više radim, tako da negde meni je to i posao i zabava u isto vreme, tako da onako ipak više za sada volim da radim, a sada ako bude krenuo posao onako kako ja planiram i kako bih želela, onda verovatno ću možda za nekih 5 godina poželjeti da to bude u nekoj porodičnoj atmosferi, jer ipak i to je lepo, ali dobro, ja sam organizovala, onako rekla sam mojoj porodici, za 1. januar svi se okupimo, tada napravimo našu onako kućnu neku žurkicu i to je to, tako da smo to ostvarili. I tako da, eto, prvi dan radno, drugi dan malo uživanje i
negde sve što poželiš sebi negde ostvariš i svako neko zadovoljstvo koje ti je bitno sebi priratiš. Divno. Dakle, bilo je i radno i paradno, što je najvažnije. Kada se osvrnemo na 2017. Kako je to bila godina za tebe? Eto, što se sve izdešavalo? Za mene je bila jako burna godina, zato što sam donela jednu mnogo, mnogo veliku odluku i bitnu, a to je sami taj korak da krenem solo karijeru. Tako da, eto, u početku mi je bilo baš teško, moram da ti priznam, zato što, znaš, ono, kako je zeznuto kada si ušuškan 6 godina, negde ni o čemu ne razmišljaš i onda sve to stavljaš na svoje pleća, razumeš, i onda moraš da o mnogo toga da razmišljaš, moraš mnogo da vodiš računa o svemu. Tako da, u početku mi je bilo teško, ali negde sam imala sad baš ubrzan kurs za sve to i da mogu kažem, za neka 3 meseca ja sam naučila više nego što sam naučila za ovih prethodnih 6 godina, koliko sam, ajde da kažem, ozbiljno u ovom poslu. I dalje uživaš u uspehu pesme? Tako je, da, izašla je, tako reći, moja prva pesma Pijana sinoć, za koji dan treba da izađe i moja druga pesma. Otkriću ti za kamere naslov, ne smijem sad da kažem da mi neko ne ukrade foru, ali je baš onako luda i mnogo očekujemo te pesme, a i s druge strane, mnogo sam zadovoljna što pesma Pijana sinoć je zaista izazvala dobre reakcije, mnogo sam se potrudila oko tog projekta, tako da na kraju stvarno mnogo dobro ispalo, kako pesma, tako i spot. Vidim da su komentari na YouTube-u odlični, što nisam očekivala će biti baš toliko dobri, jer znaš i sama kako dođe do nekih promjena kod nekoga, onda, znaš, dosta se hejtera uključi, ali ovog puta stvarno mislim da se publika složila sa mnom da u mojoj odluci da napravim ovakav korak. Definitivno, to se može vidjeti i po tim pregledima što ti kažeš. Tako je. Nova pesma, ajde, zaista nećemo da otkrivamo naziv, to je negde i u redu. Šta je to možda da nam kažeš? Možda biti neki drugačiji ritam, druga ti. Ko je radio na pesmi? Ovako, pesmu su radili Mihajlo Rajičić Miksa i Stefan Đurđević Đura, to je ista ekipa koja je i do sada radila sa mnom. Spot naravno da ću da dam mom prijatelju Stanku koji je prethodni radio, jer ja volim nekako da se držim iste ekipe. Kad kliknem s nekim, ja se toga držim i ne volim da menjam. Mnogo lepa stvar jeste to da napomenem da sam započela saradnju još pre 2 meseca sa Natošom Damljanović, jednom od naših najboljih kreatorka i stiliskinja. Tako da, eto, ona će se sad baviti kako mojim stylingom, tako i nekom suštinom koja će se prezentovati kroz moje spotove, kroz neke moje i fotografije i uopšte na bilo koji način promocija mene. Radimo na tome, naravno, da napravimo neku drugačiju Ivanu Krunić. Znači, ono što je pre bilo, to je negde bilo sve na moju ruku i na moje insistiranje i što se tiče oblačenja i svega, ali ja moram da ti priznam da ja stvarno smatram za sebe da nisam nešto baš u družbi sa modom i ne razumem se u to, ali, Bože moj, ne moramo svi da budemo talentovani za sve. Ja volim da svako radi svoj posao, ja ću da pevam, neko će da mi piše tekstove, neko će da radi aranžmane, neko spotove, a neko će se pobrinuti za moj styling, jer sam sigurna da je najbolje kad svoj posao i svoj deo posla radi onaj ko se u tome najbolje pronalazi. Ja sam, hvala Bogu, našla Natašu, tako da za sada sam stvarno prezadovoljna. Negde sam u početku bila malo skeptična jer sam sumnjala da li ću ja moći da iznesem takav stil, tipa da budem onako malo možda neka dama, ajde tako mogu da kažem, slobodno. Jer su to pre, ajde, mogu i slobodno i ovo da ti kažem, malo bile kombinacije koje su, nisu baš bile, onako su emitovale neku, ajde da kažem, jeftinoću. Mogu slobodno tako da se izrazim. I drago mi je što, eto, na primjeru mene će i Nataša moći da pokaže kako to izgleda pre i posle. Tako ne samo i u stylingu, nego i možda i u ponašanju, u poziranju, u svakom segmentu prezentacije mene. Tako da, eto, za neka 2 meseca vola bi da dođem baš i sa njom i da pogledamo stare slike, nove slike i da se stvarno pokažu oko koji su tu pravi rezultati. Jako mi je drago što imaš tako lepe planove koje već ostvaruješ. Pričalo si o nekom duetu, jel možemo nešto o tome da kažemo? Jeste, jeste. Pazi, ova sledeća pesma, s obzirom da je toliko, kako da kažem, upečatljiva i naslov kada čujete previše ekstreman i negde nisam htjela da idem linijom manjeg otpora pa da uradim duet sa nekim, nego ajde, ovo ću sama da iznesem. A onda sledeću pesmu planiram da uradim duetsku. Naravno, ni to opet ne sam da otkrivam da naš, ono, i s moje strane, a ni sa strane dotične osobe. Ajde, kažem kolega. Kolega je, tako da baš sam se onako lepo pripremila da sve te neke planove ostvarim u što kraćem periodu, jer mislim da publika, pogotovo danas, je željna da mnogo češće izbacuješ pesme. A s obzirom na to da ja samim svojim odlaskom iz grupe nijenu pesmu koju sam pevala ne smem da izvodim, tako da sam ja prilično prazna sa svojim pesmama koje su zapravo
moje. Tako imamo Pijenu sinoć, uskoro stiže ova druga, pa onda duetska i nadam se nakon toga na svaka dva mjeseca nova pesma. Naravno, ukoliko neka postane hit, pa neće biti potrebe nešto da jurimo sa sljedećom. Jer negde ako kad jednom ubodiš hit, sljedeća pesma ti je negde i domaći zadatak da bude još bolje od te. Tako da neću nigde da srljam, idem polako, idem srcem i to je najvažnije. Negde ako svaku pesmu koju prepoznam i na koju se rasplačem, pošto je to moja inače normalna reakcija kad je nešto dobro, ja slušam svoje srce i idem ka toj pesmi. I naravno, oko svakog projekta želim maksimalno da se potrudim, kako i, eto da kažemo, stylinzima, tako i dobrim spotovima, jer ja mislim da je to jako bitno. Svakako da spot nije nešto što može da pogura pesmu, ali mislim da je nešto što može dobro da ti izgradi imidž i da ljudima na taj način predstaviš ko si zapravo ti. Jer da nema spotova, pa možemo i na radiju samo da pevamo, ne moramo uopšte, ne moraju ljudi da nas gledaju. A opet, ako tu postoji neke stvari koje mogu i da se pogledaju, neka i energija, mislim da je dobro da se to i prezentuje kroz dobar video spot. A gdje će naša publika uživo moći da te čuje i vidi ovako, u nekom narednom periodu? Pošto su sada to imali priliku u Beogradu posle dužeg vremena da me gledaju i slušaju, sada u narednom periodu 13. januara sam u Bosanskom Šamcu, 26. januara u Zagrebu H2O Velika diskoteka Katarina Grujić i ja, onda 2. februar sam gost na koncertu Ane Bekute u Gracu, tako da ide lagano. Eto, drugog, to jest da, prvog sam u Nemačkoj. I lepo je sve to krenulo. Meni je drago jako zato što menadžer koji je moj generalni menadžer zaista se trudi oko mene i nekako je to uzeo za ozbiljno. I eto, prvi put sad u životu i doživljavam kako to izgleda kad imaš pravog profesionalca za menadžera koji zapravo se stvarno bavi tobom i kome si ti prioritet. Tako da ja ne sumnjam da će ovo ispasti dobro. Ne sumnjamo, no i mi. Ja dočekamo da se družimo, eto da malo sumiramo utiske i sa koncerta eto Ane Bekute. Dok čekamo novu pesmu i novi spot, hoćemo da uživamo u aktualnoj pesmi. Može, Pijana sinoć. Hvala ti najljepše. Hvala tebi, a mi, poštovani gledalci, nastavljamo dalje, ali pre toga uživamo u pesmi i spot. Smrzo sam se kao... Iako mu je bilo hladno, kako nam je sam priznao, pevač Saša Kovačević zajedno sa svojim sugrađanima iz gradske opštine Zemun uspeo je da podigne temperaturu dobrom atmosferom koju je napravio u posljednjim minutima stare i prvim minutima nove 2018. godine, kada je na trgu ove opštine pevao svoje najveće hitove. Odmah po silasku Sabine ovaj pop pevač preneo nam je svoje utiske. Pa moglo je da bude i gore što se tiče hladnoće, ali hvala Bogu dragom, ovi divni ljudi su bili večeras sa nama i to je nekako najlepši osjećaj pevati pred ovom divnom publikom. Ja nisam bio tu. Ne, nisam bio tu. Fenomenalno, zaista. Ja sam jedva čekao ovaj nastup zbog ove divne publike, jer dugo nisam nastupao u Zemunu i bilo mi je zaista velika čast i zadovoljstvo da se večeras nađe na ovom divnom trgu. Reci mi, po čemu ćeš pamtiti 2017. Samo po lepim stvarima. Trudim se da ne toliko lepe stvari zaboravim, a lepih stvari je hvala dragom Bogu bilo. Ne mogu sad reći mnoštvo pesama jer bila je jedna ove godine. Aha. To je sada već prošle. Da. Ali mnoštvo koncerata i divne publike. Jer bez njih ne postoji ništa. Vidio sam da ti je želja za ovu godinu neka ženidba. Pa nek bude da je, da, nek bude, nek bude. Emotivno ispunjen. Izuzetno. Hoće biti neki duet sa Cecom, to sam isto čitao. Pa ne, to se nešto spekulisalo ranije. Pominjao sam to, ne znam, ni sam koliko puta, jer kad god odem kod Cece na slavu, uvek novinari pitaju će biti šta u duetu. Tako je bilo i ove godine, pa se opet tema pokrenula nešto malo kasnije. Nismo pričali za sada o tome, ali vidjet ćemo. Kome si prvo čestitao 2018? Ovim dragim ljudima. Ali... Jer sam bio na Bini, pa i nekako je to shodno i normalno da
svima njima poželim sreću novu godinu, a sad ću vjerovatno i svim mojim bližnjima, pošto su svi tu. Hoćemo očekivati od tebe neke milionske hitove i u 2018. Hoćemo, kao što je to naravno slučaj bio ove godine. Naravno, ja se iskreno nadam, uz veru i uz Gospoda, naravno, sve je moguće. S obzirom na to da se u toku našeg razgovora sa pevačem oko nas stvorila velika količina njegovih fanova, mi smo Sašu Kovačevića prepustili miljenicima njegove muzike i poželjeli mu sve najbolje u novoj 2018. godini. A isto je i sam pevač poželeo gledaocima televizije Pink i emisije Premijera. Jeste li imali prilike možda... Nakon uspešne beogradske arene koja joj se dogodila u aprilu mesecu 2016. grupa Tropico Band Najluđu noć dočekala je sa Beograđanima. Ovaj dan 31. u stvari decembar nosi to neko jako značenje, u stvari sumiramo utiske iz 2016. godine. Za dlaku izbegao sam sladku. 2016. godina je godina koja je stvarno nama donela dosta pozitivnih i lepih stvari, počevši od koncerta u areni preko dueta sa našom dragom prijateljicom Cecom i koleginicom, pa do toga to da sam ja na privatnom planu se ostvario kao roditelj još jedan put, da smo imali jako uspešnu poslovnu godinu. Zagrli i poljubi me sada, ostani. Za grupu Lexington Band tražila se karta više, a vesele momke zatekli smo pre samog nastupa u backstage-u i svoje poslednje utiske od 2016. podelili su upravo sa premijernom ekipom. Mi smo napravili u stvari jedan dobar repertoar, onako novogodišnji. Malo se razlikuje od ovih uobičajenih svirki, ali u svakom slučaju bit će veselo, što je najbitnije. Bar noću sa mnog do kraja, gromovi ne glome nebom ograda. Ljepše polovine su sa nama, svakako, večeras, ovo je predivna i posebna noć. Pored dva hita koje je izdala u toku prethodne godine, Aleksandra Prijović otkrila nam je i po čemu će još pamtiti godinu za nama. Što se tiče ovako privatno, pamtit ću je po jednoj lepoj godini u kojoj sam uživala u ljubavi. Toliko ali samo za danas. Nova doza najsvežijih vesti iz domaćeg ali i svetskog show biznisa na programu već sutra na kanalu televizije Pink 2 u vama dobro poznatom terminu. Priče koje ste propustili već sada možete pronaći na mobilnoj aplikaciji web portalu pink.rs. Hvala vam na pažnji, poštovani gledaoci. Želim vam prijatan dan. Doviđenja.